taj period u zvezdi? Stresan. Iskreno da pričam, stresan. Zbog čega Stresan sve? U smislu da nisam prihvaćen od navijača. Od navijača? Tako je. Nisam prihvaćen od navijača. A zašto? Pa verovatno što sam igrao u Partizanu. Dobro, ali si njihov. Jeste, ali oni imaju neke svoje principe koje... A koliko to utiče na igrača? Pa utiče, jer, na primjer, dešavalo mi se ono da te vređaju tvoji navijači. To je baš onako neprijatno. Mislim, ono, ja igram dobru utakmicu, izvodim neki korner, oni te vređaju i tako dalje. Znaš. Onda ti malo ono... Da sam znao iskreno će biti tako, ne bih ni dolazio. Imao sam mnogo varijanti, veruj mi. U taš tad, u tom periodu. Ja sam došao iz lige gde je bilo bukvalno med i mleko. Dođem da igram u Zvezdu za tri puta manje para koje ne dobijam.